Pripremila sam kilogram levenog mesa i sada ću pripremiti začine koje ću dodati u meso. Jedan crni luk iseći ću na krupnije komade. Sada ću u secku usitniti luk. Dodat ću i 2 čena belog luka. I sve ću to usitniti. Sam leveni luk treba da izgleda ovako. Sada ću iseckati sitno jednu crvenu svežu papriku. Iseckajte je što sitnije. I evo kako treba da izgleda usitnjena paprika. I pripremljene začine dodajem u meso. Nakon luka dodajem crvenu papriku, punu kašičicu soli, pola kašičice bibera, kašičicu crvene slatke mlevene paprike i jedno jaje. I sve ću to dobro sjediniti, ovako umešati sa rukom. I evo pripremila sam meso, sve smo lepo sjedinili i sada mi treba jedna kesa za pečenje koju ćemo ovako raseći sa strane i raširiti. Evo rasekla sam kesu za pečenje i odmah smo dobili veću i stavljam je na radnu površinu. Po kesi ću posuti crvenu slatku mlevenu papriku. Odozgo stavljam meso. Polako ovako raširimo. I kad sam raširila meso, sad ću ga ovako fino oblikovati u jedan praugaonik. Oblikovali smo meso i zatim ću izrentati 200 g tvrdog sira. I sada ću meso uviti u rolat. Ovako polako. I na kraju uvijemo. Ovako uvijte meso sa strane da se sve lepo stegne. I sada neka vam neko pomogne da zavežete krajeve celofana.
i rolat treba da izgleda ovako. I zakačite naravno i sa jedne i sa druge strane foliju. Ovako pripremljen rolat stavljam u vatrostalnu činiju i odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče 50 minuta. Dok se rolat peče, pripremit ćemo premaz. Treba mi jedna kašičica meda. Dodat ću jednu kašičicu senfa, jednu kašičicu paradajz paste, soja sosa jedna supena kašika, pola kašičice crvene slatke mlevene paprike i pola kašičice bibera. I sve ću to lepo promešati i sjediniti. I nakon 50 minuta pečenja izvadili smo rolat iz rerne i sada ćemo samo rasići kesu. I sada ću premazati rolat s ovim premazom. I ovako premazan mesni rolat vraćam u rernu na 200 stepeni da se zapeče još 20 minuta. I evo, nakon dodatnih 20 minuta u rerni, naš mesni rolat je gotov i ostavit ćemo sada da se ohladi. I evo, naše meso se ohladilo i sada ću ga iseći. Videli ste kako se ovaj rolat veoma lako i brzo priprema, a ovako pripremljen je veoma ukusan i sočan. Poslužite uz vama omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo svinjski kare iz rerne. Idemo! Pripremila sam kilogram svinjskog karea bez kostiju i sada ću pripremiti marinadu. U činicu ću sipati 2 supene kašike ulja. Dodat ću kašičicu soli, kašičicu belog luka u granulama, bibera pola kašičice, kašičicu crvene slatke mlevene paprike, kašičicu ruzmarina, jednu supenu kašiku Dijon senfa, jednu kašičicu meda, 2 supene kašike soja sosa i sve ću to promešati. Meso stavljam u vatrostalnu činiju i odmah ću ga premazdati sa marinadom. Okrenut ću meso na drugu stranu i premazati marinadom. Sipat ću i 50 ml vode, jedan papir za pečenje, prvo ću zgužvati i nakvasiti sa vodom.
Prekriću činiju i meso sa papirom za pečenje. Ovo radimo da bi meso imalo dovoljno vlage da bi bilo sočno. I na kraju ću umotati aluminijumskom folijom. I ovako pripremljeno meso odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče sat vremena. Izvadila sam meso iz rerne nakon sat vremena pečenja i sad ćemo ukloniti foliju. Prelit ću meso sa ovim saftom. I sada ovako meso odnosim u zagrejanu rernu i smanjujem temperaturu na 180 stepeni da se peče još 30 minuta. I evo, nakon dodatnih pola sata u rerni, meso je gotovo i ostavit ću sad da se ohladi. I meso se prohladilo i sada ću ga iseći da vidimo kako je ispalo. Meso je izuzetno mekano i sočno. Sada ću poslužiti ovaj naš fenomenalni ručak. Vidite meso kako je ispalo fantastično, a veoma lako i brzo se priprema. Poslužite ovako uz omiljeni prilog. Kod mene je to krompir pire i prokelj. Omiljena salata i uživate. Sad ćemo da vidimo kako je. Fantastično. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! I evo, i ovo meso neću seći, nego ću razdvojiti ovako viljuškama da vidite koliko je ono rastresito. Pripremljeno na ovaj način se bukvalno raspada. Pripremila sam 1,5 kg svinjskog vrata bez koske i prvo što ću raditi, začinit ću ga. Dodat ću kašičicu soli, bibera po ukusu, mleveni korijander 1 kašičica i kašičica crvene slatke mlevene paprike. Pa ću sve ove začine utrljati u meso, ovako sa svih strana. Začinila sam meso i sada ću u jednu dublju šerpu istopiti 2 supene kašike svinjske masti. Koristite šerpu koja može ići u rernu. Na zagrejanu mast spuštam meso i zapeći ću ga sa svih strana. Dok čekam da se meso zapeče, iseckat ću na kolutove 2 struka praziluka. Iseckala sam braziluk i sad ću iseckati jednu glavicu crnog luka. Nju možete ovako iseći na šnitice. Iseckala sam braziluk i luk, meso se propržilo sa svih strana i izvadit ću ga u činiju. Na istoj toj masnoći propržit ću braziluk, luk i 4 čena belog luka. I sve ćemo to promešati i propržiti dok ne omekša. Dok se luk prži,
Rastvorit ću pola goveđe kocke za supu u 300 ml vruće vode. Meso sam solila i neću dodati celu goveđu kocku da ne bi bilo previše slano. Luk se propržio, dodajem goveđi bujon, jednu supenu kašiku paradajz paste i sve ću to promešati. Vraćam meso u šerpu. Prekrite ga ovako malo sa lukom. Dodat ću 3 lista lovora. Poklopit ću šerpu i odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 180 stepeni da se peče 2 do 3 sata. Ja ću ga peći 3 sata, jer što ga duže pečete, ono će biti ukusnije i rastresitije. I evo, nakon 3 sata pečenja u rerni, naše meso je gotovo i sad ćemo ga poslužiti. Meso ću izvaditi na tanjir. Ovako pripremljeno meso se bukvalno raspada. Pogledajte kako to fantastično izgleda. Sipat ćemo i ovaj saft koji je fenomenalan. Možete ga prelijete preko vašeg omiljenog priloga, preko krompira, preko nekog povrća i da uživate. I evo, ja ovo meso neću seći, nego ću razdvojiti ovako viljuškama da vidite koliko je ono rastresito. Pripremljeno na ovaj način se bukvalno raspada. Preukusno je. Poslužite uz vama omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!